Naime, u nedelju u Ubu će se odigrati finale Kupa Srbije u muškoj i ženskoj konkurenciji. Kod odbojkašica za trofej će se boriti Ub Jedinstvo i Stare Pazove. U muškoj konkurenciji za pehar će igrati Vojvodina i Partizan, a tim povodom naši gosti su odbojkaši aktualnog šampiona države Novosadske Vojvodine, dva prvotimca, Stevan Simić i Žarko Ubi Parip. Dobrodošli, dobro jutro. Dobro jutro, izvinite što smo vas malo ranije probudili na slobodno jutro, ali dobro, eto, obaveze su i ovog tipa. U nedelju protiv Partizana, lepa prilika da im se odužite za Superkup. Žak. Pa jeste, nekako ta prva utakmica protiv njih, nismo baš bili u nekoj formi, neki novi igrači kao što sam ja došli ove godine, tako da od početka nismo se baš uklopili svi najbolje, a sve kako više i više treniramo, meseci prolaze, mislim da ulazimo u bolju formu, igramo bolje, kao tim smo se bolje uklopili, tako da očekamo u nedelju da pružimo stvarno jednu dobru partiju i jednu partiju koju mislim da nismo do sada protiv njih i pružili. A u nedelju u 16.30 je finale u Ubu. E sad, niste imali priliku često da igrate u toj dvorani. Da li vam je to možda otežavajući faktor? Pa, ja mislim da smo pre 3 godine igrali finale kupa isto u Ubu, ako se dobro sećam. Ali jeste malo otežavajući faktor, sigurno. Najlakše bi nam bilo da igramo kući na Spensu, jel? Ali opet idemo dan ranije tamo da se pripremimo, malo adaptiramo na salu i uslove. Tako da verujem da ćemo imati vremena koliko toliko da budemo spremni za tu novu halu. Mene sad to zanima, ta sala, je li to stvarno važno gde se igra? Je li to stvarno može da utiče na igru ili su to samo, ajde da sad ovde ne čuju gledalci, izgovori kada se izgubi? Pa najlakše je kuće igrati, iskreno. Tu treniramo, tu radimo svaki dan, tako da navikli smo se kući. Naravno. Ali šta da se radi, takav je posao, moramo da se priviknemo i gostima vrlo brzo. Tako, i da date sve od sebe. Prvenstvo pokazuje da ste u dobroj formi, svega jedan poraz. Možda ste mogli malo više u Ligi šampiona, ali pamtimo onaj sjajan trijumf protiv Francuza u Novom Sadu. Pa jeste, u prvenstvu igramo stvarno jako dobro. Vezali smo 15 ili 16 pobjeda za redom, što je veliki uspeh stvarno. A što se tiče Lige šampiona, pa da li smo mogli bolje, verovatno smo mogli, ali verujem da smo bili jako dobar protivnik svim ekipama u grupi i da smo pokazali da imamo veliki potencijal. E sad, Žarko, rođeni ste u Kanadi, odrasli ste tamo, školovali ste, diplomirali na univerzitetu Guelph, igrali ste tamo za juniorsku reprezentaciju te zemlje, ali eto, namestilo se tako da sada igrate za zemlju svog porekla. I prvo u Ribnici iz Kraljeva, a sada u slavnom šampionskom klubu Vojvodine. Kakav je osjećaj igrati ovde u odnosu na tamo i da li onako možda srcu draže kada se igra ovde? Pa da mi neko rekao pre 5 godina da bi ja sad bio evo ovde s vama i na televiziji, stvarno ne bi verovao. Ceo moj put ovde kako sam došao je stvarno neverovatan. Jeste, ja kao mali sam uvek dolazio ovde u Srbiju, preko leta, kad nisam imao školu. Sombor i Kraljevo, no? Sombor i Kraljevo. Mataruška banja, tačnije, tamo kod Kraljeva. Tu su mi i baba i deda sa obe strane. Tako da, stvarno, ono, Srbija uvek mi je bila u srcu i uvek sam dolazio. Kako sam došao na kraju je tako da, eto, mislim, imao sam uvek želju da se vratim, zato što stvarno, kao mali, svi su me pitali gde više voliš, da li ovde, da li tamo, ja sam uvek odgovarao ovde. Tako da imao sam želju da se vratim. Prvo sam obećao roditeljima da ću završim fakultet i školu i sve to, pa onda da dođem da igram profesionalnu odbojku. I tako da se postavilo s koronom, sam imao priliku da dođem malo ranije, zato što tamo su nam ugasili odbojku i sve to. I tako sam došao ovde, zaigrao za Ribnicu, odigrao tu 2 godine i onda prešao sad u Vojvodinu. Svi pitaju bolje tamo ili vamo, a ja ću da pitam odbojka tamo i odbojka vamo. Koje su razlike u pristupu, popularnosti, ulaganju? Pa ne može da se uporedi. Ovde je stvarno mnogo bolje, mnogo se jače trenira, bolji su treneri, treninzi i sve to. Tako da stvarno što se tiče odbojke i nekog napretka, ovde je mnogo bolje i zato sam i došao. Stevane, i odbojka je tako na 3. mestu po popularnosti u Srbiji. Kako kome, ali? Pa posle fudbala i košarke. Da. Pa moglo bi se reći da je odbojka. Moglo bi se tako reći. I rukomet reći. I rukomet. 4. A kad budu dođu rukometaši, onda je na broj 3. Ali u Novom Sadu ipak odbojka je vrlo popularna, to moramo da konstatujemo. Imamo jaku odbojkašku školu.
klub koji ima stvarno izuzetnu tradiciju, tako da u Novom Sadu ipak odbojka važe za vrlo popularan sport. Pa jeste, Novi Sad ima naziv grad odbojke. Eto, već smo 6 godina za redom i šampioni države, tako da stvarno odbojka je sve popularna i popularnija i nadamo se još boljim uspesima u Ligi šampiona, da to podignemo za još jednu lestvicu na više nivo čak. Ovo takmičenje sada vas očekuje u nedelju, a koji su neki naredni planovi, odnosno koje vas takmičenje očekuju? Pa, prvi plan je da se osvoji ovaj kup u nedelju. Držimo palčeve. I onda zatim da se usredsredimo na ono jedino što nam ostaje, a to je završnica lige, play-off, i da osvojimo tu 7. titulu za redu. Pričali smo o popularnosti odbojke, pa evo ja sad da se malo nadovežem da pitam koliko je odbojka zastupljena u medijima, na televiziji. Kod nas na RTV-u mislim da jeste. Pretpostavljam da ste zadovoljni kako to radi naš kolega Bojan Milošević, profesor i doktor. Tako da, kod nas verujem da jeste, ali generalno, kakav vam je utisak, koliko su praćeni mečevi odbojkaški, koliko imate prostora da eto u medijima i iznesete svoje mišljenje i pozovete publiku? Pa eto, ja stvarno moram da pohvalim Radio Televiziju Vojvodine, koja pomno prati odbojku već dulje niz godina. Ja sam tu dosta stvarno u Vojvodini. Tako da, oni stvarno i isprate nas i ispoštuju uvek. E sad, što se tiče drugih televizija, sad ne znam, RTS ponekad, jer oni nemaju, mislim, toliko prostora, šta je, ne znam. Dobro, generalno ovako pričamo, ne moramo pojedinačno o televizijama. Da, mislim, primjer sam dao. Ja sam samo htjela da pohvalite RTV, to smo uradili. Primjer sam dao, izvinjavam se. Da, ne, sve je okej, naravno. To, naravno. Tako da, to je stvarno lepo. Jest, i nama koleginicama sugeriše kad dolaze sportisti, malo nas edukuje, brifuje i tako dalje, mada i mi pratimo odbojku, naravno. Hvala mnogo što ste bili naši gosti ovog jutra. Mi smo svakako uz vas i pratimo vas i želimo vam da samo nastavite da nižete uspehe. A evo sad ćemo javno da vas zamolimo za obećanje kad god neki uspeh postignete da nam dođete u goste. Ja volim da vidim trofeje. Da, i možda evo sada nakon ovog, pošto evo ja nešto javljam i se da ćete da osvojite ovo finale u nedelju. Ovde onda ga čekamo. Da donesete vi tu taj pehar, da ga mi malo pomilujemo i da pređe malo i deo te sreće na nas. Hoće, sigurno, da. Hvala vam. Hvala vam mnogo. I srećno u nedelju.